čisto radi orijentacije, danas je petak, doktor je rekao porojit ćeš se sledeće nedelje, verovatno ćeš dočekat ponedjeljak. Ja ovo ne smem reći mami, ona je paničarka. Dobar dan, dobri ljudi, nadam se ste dobro i da je kod vas sve top, da nemate nikakvih problema, ni fizičkih, ni psihičkih, ni finansijskih, da vam sve ide kako treba. Ja sam trenutno ušao u 35. 36. i mene recimo evo otkida rame. Bio kod lekara, bio, znaš, onda me vide, pa kao nervoza, kaže. Kaže, prođete sve kad se žena porodi. A dok se žena ne porodi, da ne bi crko, uzeo sam neku kremu da mažem. Gavez gel. Ne znam koliko je dobro, čuo sam par mjesta, neko mi je pohvalio. Ja mažem, meni ne pomaže. E sad ako imate možda neku preporuku za ovako nešto javite. Kida me desno rame, nikad mi rame nije bolno, tako nemam pojma šta se dešava. A brate, zapravo je strašno, kao ja sam zdrav lik, a ono ustao sam, prvo mažem rame, onda ribam ruke nekim sapunom, pošto kao koža mi se nešto raspada. I onda kao kupio sam neku mešavinu, nekog šaja kao, brate, koja mi je ono, pomaže da izlečim stomak. A kao zdrav sam skoro, mislim, i jesam zdrav, vodim se kao zdrav. Ali ovo sve mora, još malo magnezijuma, malo D3, idemo. Jao pa kao. Inače, šta je fora s čajem? Imam neki problema sa stomakom, neka bakterija mi je zgeknula i sad ne mogu da je regenerišem. I probao sam i svašta i sad navodno ovo je kao dobro, ovaj čaj neki skupi. Sad ću da ga probam prvi put u zdravlju. Izrazito gadan čaj. Stavno kada sam gledao one mešavine, delo je kao da su neki, brate, bagrem cepali, pobacali, komad drveta unutra. Baš je gadan. Da je samo bio jeftiniji, bacio bi 100%. Ovako mi je žao par. Zato sam i kupio. Rekao, nema veze, skup je, ali sigurno ću ga popiti. Da uzem neki jeftiniji, bacit ću ga. A baš je gadan, ne znam da ću ga popiti. Što ste da vam kažem, gledao sam neki video, kao, ne sigurno ste čuli milion puta kao doček je najbitniji obrok u toku dana, bla bla bla. I na tu temu podržim neki video, ima neke nevjerovatne preglede. Evo što da gledam, tako da ja ću sad sumirati prilike šta su rekli da ne morate gledati taj video. Pričali su ljudi da je najbitnije taj prvi obrok i zadnji obrok, znači u smislu prvi obrok kao taj doručak ili zove kako hoćeš i večera. I kao bitno je da doručak jedeš 2 sata od ustajanja. Mislim, u ta 2 sata, možeš jesti odmah čim ustaneš, a možeš i za 2 sata, jel? Ručak uopšte je apsolutno nebitna stvar, znači nije za zdravlje bitan. I večera koja treba bude 3 sata pred spavanjem. Tako da, eto, to je to ukratko. A ja volim da jedem svaki obrok i užinu ništa ne preskačem. Ko nije gledao prethodan klip, rekao sam da ovo nije funkcionalno jer treba nekako da ga rešim. To je valjda je bilo juče. Pa sam onda oštampao neke dodatke koje ćemo sada da nadogradimo na ovaj da može da stoji u ovoj rupi i da radi konačno. Naravno da od 700 šrafića koje imam, nijedan ne paše u ovu rupu. Tako sam moram tići kupiti tanje. Jedna vrsta jedna. Ovo je jako velik. Jako velik? Ovo je jako debelo. Tanji. Nemaš tanje do ovoga? Ne. Lagano ni jedan šafić ne odgovara, sve smo žive pogodili, znači ona ima najmanje 3,5, a meni treba 2. Ne znam da li Ćali ima nešto. A, došli su sa limuzinom. Nice, a stvarno dobro izgleda. Onako onaj Ferrari crvena boja. A zašto mora biti šaraf? A šta bi da bude? Ekser. I onda? Pa ekser tu mu glavu zalepiš, a bitno da ovo radi. Da. Jel' tako? Ovo ti je nebitno. Pa, manje više. Je li to debelo? Ne jest. A inače i ovo skineš, razumeš? Skineš ovo i da okreneš da ti stoji glava s druge strane, ako želiš. Možeš da ga staviš samo ovako ili ako želiš da staviš ovako. Razumeš? Da se nabije. Onda mi viri. E sad to sve zavisi da li ovaj ne može da uđe ovdje, jel da?
Gotovo, ne treba ni lepiti. Kupljeno, prodato. Super. Super ispalo, ovo smo kod ćata rešili. Ubo sam sad ove dve. Već dve matice, ovo lepo stisnem. Ovdje šrafić. Eto. Kanapić. Kakva matematika. Dobro se uklopilo. Stalo je taman. Knap knapova. Jedino što će ovaj morati češće se prazni, ali kako super. Isprazniš u smeće i vratiš nas. Malo jeste džigli wobli, ali je super, vidi. Viš ovim je ovaj veliki. Dobro, ovi viši. Ovi mnogo više odbacuju smeće. Ovaj. Tipa svake sam se šminkala. Od prvog snimka je prošlo tačno nedelju dana i ja se još nisam porodila. Doktor je bio tako samouveren, kao porađaš se sutra. I sad mislim da ću se poroditi danas ili sutra. Stvarno? Da. I sva sam potpula, ne znam da li se vidi na snimku, oprala sam i kosu sada da se spremim za porodilište. I mislila sam da stavimo torbu za porodilište u auto. Zato što ne znam, nekako se smirila beba. I ne znam. Da kaže kad se smiri da onda bude. Tako da eto, a do tada, pošto ne mogu samo ovako da sedim i da gledam u plafon, hoću da otvorim ovaj poklon. Siću i Goce su svratili, s tim da kažu da su nešto bolesni pa nisu htjeli da ulaze, ja su nam doneli jedan poklončić i eto mene zanima šta je unutra, pa ajde da vidimo. To se tada pitanje koje ćemo čekati bebu da otvori ili ćemo mi? Mislim da beba ne može to sama da otvori. Jel da, upravo si, možda nešto će koristiti od mustak. Pa, da. Jel okej da otvorimo to? Pa okej. Okej, jel da? Oni isto pakuju ko mi, blage veze nemaju. Da je očajno spakovan ovako i ja pakujem poklone. Onda kao Saki pakuje, ali isto ne znamo da spakujemo lepo. Mislim, ništa loše. Reklama za Poštu Srbije. Dobro, mi imamo pozitivno iskustvo sa poštom. Ovo je nešto pleteno. I mekano. Medved? Nije medved. Sada. Ali brate, ne sej. Vidi Saki. Ja mislim da je ovo ručni rad. Jako je mekano i lepo. Ja. Bože, slatko. I da tu možeš kao da preslačiš bebu ili kao da ona blejtu. Jako, moćno je da, dobro. Baš je lijepo, eto, hvala. Pošto nismo ovako uživo mogli da se zahvalimo. Baš je slatko, jako mi se sviđa, baš je lijep poklon. Saki, da li želiš da snimiš kao tur šta je sve moja luda, trudna žena kupila od slatkiša? Pred porođajem. Ne želim to da pokazujem. Ajde da snimiš. Ne želim to da pokazujem. A svi žele da vide, ajde ove. Ako svi žele da vide, ovo je kesa za hitne slučajeve. To znači da ako porođaj krene da se dešava između 10 uveče i ujutru 8, onda je ovo kesa koja se nosi u bolnicu. Nisi pokazao mi šta je stani lepo tu. Ako se pitate zašto je ova kesa tajmingovana na to vreme, što tada ranije ne rade. A inače, ako je drugo vreme, ja moram odem u ranije da kupim iste ove stvari i da odnesem na udaljenje, a ovo će onda ostavi sebi kad se vrati iz bolnice. Ne, nego moraš da kupiš torte. Neki roštilj ili nešto redovno. Dobro, bit će. A trebamo još da kupiti, treba mi nešto to siromašno. Sad mi doći ovim primetak kada uzem tu jednom. Znaš kad sam jednom dobila ovaj Kinder čokoladu, znaš one male? Jedna je falila. Stvarno? Ko je pojao? Neko ko je donao u goste tako ko ti. Sestra, ako gledate ovo, nešto za njemu možda uzem jednom, možda još jedno. Sram ti bilo. Ove banane nas gledaju tužno. Pa, s obzirom koliko ih jedeš, Pa zato to smo kupili zbog tog zdravlja i bebinog, da to ništa nema. Ajde, ovo kao omega 3. To možemo ovoj sestrama spakovati. Plazma. Ha, to je kao što mi neće pojesti. Plazma. Kokice. Se nesio. To sam ti ja kupila. Da idem dalje, ima još nešto ili to? A, ovo ćemo danas da koristimo. Stvarno? Da.
Meni bolje onaj drugi nastavak, ali ide. Nije bolje. Nekako tu se jako ugljeniš. Mislim, a bude tvrdo. Svaki reće ljudi da mi svaki put pravimo Cezar salatu kad snimamo. Pa, jesmo mi prošlo si snimali? Jesmo, samo nismo snimali ovaj tvoj postupak gyros air fryer. Da, ovo je sad novo, znači pazario sam neki air fryer koji ujedno ima ovaj za vrćenje i da može bude i gyros. I onda sad malo bude ukusnije meso. To je svaki nova obsesija, njegov novi air fryer. Evo da vam usnimim. To i naše lekove. Ovdje imamo još jedan air fryer i fritezu. Nevjerovatno, a? Da. Inače, imam jednu ekskluzivu za vas. Još neko od ovih naših blizih ljudi sa kojima se družimo i snimamo je Trudan. Eto vi u komentarima pogađajte ko, pa ćemo možda da otkrijemo do kraja videa. Da vam demonstriram kako radi. Znači, lepo se vrti i meso se peče na vrelom vazduhu. Svaki ovo je stavio u lonac. Pa, otko znam, nisam imao ništa te veličine da stavim za 4 ljudi. Ja, Raca, dođe viš Jel ti kiptura. piješ čaj? Ili šta je to? Pijem čaj. Jesi li bolesna nešto ili? Pa da. Čaj i limonadu. Toliko sam ga platio, sam se razbolio, sad ga pijem. Samo da napomenem da je ovo petak veče. Limonada, čaj, I Cezar salata. Cezar salata, sve ručni rad. Dosta ovo kriminalno izgleda, ali stvarno je bolji ukus. Goranova indijska kuhinja. Da, ovo je stvarno. To je dobro, sad vidiš malo na tanjir, posoliš sa parmežan i bude ekstra. Sljedeći put Goran pravi jaja na Fanti. Omlet na Fanti ili koli, pa vi birajte, ajde. Kažite na čemu želite, na tome pravim. Da mi nismo jučer ni skontali da piše. Pa evo šta je baba. Baba je odmah skontala. Lenina. Ovako ovo ide. Aaaa, super. Nice. Stala me baba. Inače, svi su odušeni sa ovčicom, kogo dođe, a ovčica, šta je ovo, kako dobro izgleda. Svi. I zvanično termin mi je za 2 nedelje, ali sam sinoć bila ubeđena da ću se poroditi, ali sam idem u bolnicu. I danas sad idem na kontrolu, jer ove nedelje nisam bila na kontroli jer je moj doktor bio na godišnjem, nisam dobila termin, kao u ponedeljak ću, sad idem kod drugog jer sam se pretripovala i snimam vam šta se dešava ovim posljednjim danima. Kupit ćemo taj gel koji nam fali. Da, nismo kupili ni Dijanat, ali onako sad, ako idem na porođaj, nisam sve spremila, eto mi, znači, ne mogu da vam objasnim. Lola nam je sterilisana, to je tek posebna trauma, ali to nismo snimali. Onda je ovdje krevetac i ovo se ona pokrije ovim majicama, peškirima, ali to ćemo sad na pranje danas da ubacimo. Pa da ti bude čisto. Nije srećna što je tu sa ovom kragnom, ali mora još par dana da ne pokida ona ili božo konce. Otkud ti ova majica? To je njena nekako pokrivanje, pa sad ti igraš. Božo nam je jako tužan što je ona unutra, ali eto, još koji dan. E sad da objasnim zašto smo sterilisali Lolu, pošto je bilo raznih komentara kako mi njoj uništavamo pravo da ona bude majka i razne stvari. Lola je ušla u lažnu trudnoću. Kada ženka jednom uđe u lažnu trudnoću, verovatnoća će svaka sljedeća lažna, znači svaki put kad uđe u teranje, ući u lažnu trudnoću i onda mora da pije hormonsku terapiju 45 dana minimalno. To znači da je ona sklonija da dobije rak, ne daj Bože, jajnika ili materice u kasnim godinama. I od jazavičara je to učestvali nekog drugih pasa, tako da... Da, te lažne trudnoće. Tako da je ovo bio jedini način, ni meni ovo nije bilo u 9. mjesecu trudnoće, nisam mogla ranije jer je pila terapiju, pa dok malo se ta materica vratila, a nisam htjela, ne daj Bože, opet da izlažem tome, tako da ovo je meni bilo preteško, verujte ljudi, tamo sam dramila kod veterinara, ali sve je, hvala Bogu, prošlo u redu, tako da eto, još koji dan i moći ona napolje sa Božom i bit će sve super. Evo me na CTG-u. Čisto radi orijentacije, danas je petak, doktor je rekao porodit ćeš se sljedeće nedelje, verovatno ćeš dočekat ponedjeljak. Ja ne mogu, ja sam očekivala 2 nedelje. Znači ipak nije kao što se nadali. Ja ovo ne smijem reći mami, ona je paničarka. To moramo reći. Ja ne znam što da radim sada.
Pa moramo je reći. Joj, kako sam ja naivna, ja sam mislila da to ću ja dočekati kao još 2 nedelje, ja kao imam planove. Joj, nemoj. Propali planovi, ja? Pas nam je u kući, joj, haos. Izbacit ćemo ga. Ma ne mogu izbaciti psa. Ja, moram, ne mogu, ja nisam spremna za ovo. Nije što je najgore. Ali se smijem, lakše kad si YouTuber. Pa lakše je kad nisi trudan. I lakše je kad si YouTuber. Kad ne treba ti da se porodiš, onda je lakše. Kad si muškarac je lakše. Vidite kako se već smira, čim treba napušavati muškarcama se smiriš. Ajmo prvo u apoteku sada. Ja više nema vremena. Došla sam kući. Svaki me masira. Imam dosta primetbi. Za šta? Za masažu? Pa druge maserke dosta više ćute kad masiraju. Aha, pričam. Šta je sad to problem što pričam kad masiram? I slabije nađeš čvorove. Ja se nisam školovao za masera, ja samo pokušavam da glumim nešto. I pogotovo što nijedan maser ovako nikoga ne masira. Legne na po kuka, brate, ni ne vidim ništa. Sva si mekana i kako da masiram, brate. Dobro što je ovako masiram, što nema me nervirati. Ja sam sve gore i gore od kad mi je saopštio ovo doktor. Od kako je saopštio? Ona od kako je saopštio, ona više ne može da priča srpski jezik, postaje Mađarica. Evoluira u Mađaricu trenutno. Sami si vređali su nas na TikToku. Ja šta sve? Smo Mađari. Jel? Tako, vi Mađari slavite Halloween, mi Srbi Svetog Nikole. Pa da, znao sam da su Mađari problem. Ljudi, ako je nešto problem u ovom svetu, to su onda druge nacije, druge vrste boje kože i ostali narode. Oni su sigurno krivi za sve. Boli me ovo. Ovo će biti pakao, bolje da mi nije rekao. Bolje da ti nije rekao, sad ova 2 dana će biti kritično. Nismo se javljali od petka, sad je ponedeljak i dalje se nisam porodila. Jutro sam bila da vadim krv, jer mi trebaju ti neki uputi, analiza, nemam pojma nije šta za bolnicu. Naravno kasnili smo, ja sam se već i jako iznervirala, i jako sam gladna, jer i sad 11 sati niš nisam jela. Tako da čekam svake nešto, otišao brzinski do knjižare, idemo na ručak, a posle imam masažu i pregled kod ginekologa da vidimo šta se stvarno dešava. Sad imam kod ovog mog, napokon sam dobila termin. Iako su možda ovim državnim bolnicama malo loši uslovi, u smislu je malo oronovo, ne znam kako da ovo kažem drugačije, svi su stvarno prema meni jako fini i ja sam iskreno oduševljena i jako iznenađena, ako tako mogu da kažem, ništa loše, ne mislim ja nikad ništa loše o osoblju, ni inače ne mislim da je bilo ko kriv ako nema dosta osoblja, prosto ti ljudi su u gužvi, verujem da ih hvali i sve, ali prema meni, evo, stvarno su svi divni i jako kulturni i super i eto sve pohvale za Subotičku bolnicu. Standardno sam došla i u nabavku u Lidl i svijem te danas sam baš stvarno raspad, imam podočnjake, se nisam šminkala, ali eto, takav je dan. Moj život je, da li sam živ? Ako jesam, dobro je. Znači, nije mi dobro, ne. Ustali smo, jučer smo nešto legli u 2. Tako da malo sam onako... Ne znam zašto mi snimaš. Zato što je ova klipa porođaj, sad idem kod doktora, nešto malo da kažeš na tu temu, a ne kako je tebi teško. Aha. Meni je teško, ljudi, ali idemo kod doktora. A zašto ti ne bi nešto rekla kad idemo? Zato što ti kao, se ne sviđa tebi tvoji izdanje, nego moje ćemo da snimamo. Ja kad sam nadrogiran kao govno. Ali ti si lijepi kad si nadrogiran. Nadam se da će dete biti na tebi. Možda boje s kapuljačom. Izgledaš kao krompir. Hvala ti. Idemo kod lekara. Naca se nada, već 5 dana čeka, a ja nervozan zbog svega toga. Tako da idem da vidim što će da kažu. Inače, ovo kad ste par dana do termina, onda vam svi pišu, svi vas zovu i svi hoće da dođu, a meni nije ni do čega. Znači, svaki dan 10 poruka da se nešto dešava, a ja onako kao manite me ljudi, sad evo, poruke, propušteni poziv, ne mogu. U bolnici nisu rekli ništa, rekli su sve je super, nema nikakvih loših naznaka. Dođite u četvrtak, pa ako ništa u četvrtak, dođite u ponedeljak. Super. Ako ne u ponedeljak, onda 16. novembra. I onda smo došli da se lečimo. I kako? U pepkarenju. Došla sam. Znači, vidi, imamo sve iz pepka i kupit ćemo još duplo. Pa nema me nervira, treba pogledati samo 100 dinara. Svaka čast. Ali imamo jedno 10, ja ne znam da li nam stvarno treba još jedne, imamo, sad ćemo imati 14. A dobro, bolje da ima nego da nema, kako kažu, bolje da ljulja nego da žulja. Ali iskreno, za 100 dinara da se leče muke nije tako skupo. Danas ćeš moram brzinski da popravim ovaj laptop. Inače više, ne radim ove stvari. Pa, nema neki poseban razlog, nego jednostavno, mislim da
Otkud znam. Imam dovoljno posla i ovako. I onda radim samo porodici, familiji i prijateljima. Drugaru sam prošle nedelje jedan računar sastavio. Ovo sad tu burazeru, nešto laptop crku pa da mu popravim. Tako da samo neke ono male popravke i to što mi oduzima puno vremena. Bolje si mi našla sad cigar nego što me nerviraš. A to kakav muž. Kao da ja nemam dovoljno problema. Pa zašto sam krenuo tamo da popravim taj laptop? Seo, namešim svetlo i sve i ajde uđi donesi mi vode s drugog kraja sala. Pa ne mogu više. Ajde će cigar mi naći. Šta sad snimaš? Ne vredi. Cigar moraš naći, svakako. I trudno i nije trudno. Ako nisi ti kad onda su i tvoje baba i mama što su mi sklonili. Svi su sakrili tvoje šracikere. Ozbiljno ti kažem. Pa nisam ti dao šracikere. Imam dva koje volim da koristim i nijem dva glava. Pa zato što si ih vjerojatno koristio i možda zaplavio. Za šta si koristim, nisam ništa popravljala, ne pa. A ja sam popravljala, ja sam od šracigerisala. Šracigerčeš redovno. Nisam pokazala šta sam kupila u Pepku. Jadni ljudi, kako će da žive bez Pepku Hola? Ajde, sad ću da gledam. Aj ti uradi. Ja da radim. Dragi narode, ček sam da ovako da se prebacim crno, onda sam mršavija. Da vidite šta sam kupila u Pepku Holu. Uzela sam ovu prelepu staklenu posudu, verovali ne za slatkiše, jer moj muž pa Nenad ide na dijetu, pa da mu... To je prvo. Drugo, bila sam oduševljena jer je u fokusu... Jazavičari! I onda sam morala kupiti dve kese. Jedan nisi jazavičan, ali nema veze. A to je mi za poklone što ćeš mi ti kupiti. Ovo je za poklon. Ja tebi olakšava. Tako, hvala ti, Naco. Ti si najbolja na svijetu. I onda... Još 4, jer imamo 34. I onda još malu. Ovo mi vjerojatno aludira da odlače da je stavim zlato. U manju. Ona meni kupi kese, u sve tri. Što treba da se gurne u koju kesu? U sve tri. U sve tri ću da guram, nije problem. U dve zlato i u treću keš. U dve zlato? I šta u ovu keš, a? Pa nisam ja narkodiler pa da ovo mogu staviti keš. Brate, jednom dozem po 10 dinara i onda vrat ne bi napunio. Nema DVD-ROM. Lele. Znači imaju mesto za DVD-ROM, priključak, ali fizički nije ubačen. Samo plastika koja ne može se otvori. Ovo još nisam vidio. Mislim, ne kažem ti treba DVD-ROM, ali ovo je dno dna. To znači su za neki stari modeli, samo ga prepakovali. Windows driveri spremni i sada najdosadniji deo. Izvlači podataka sa ovog đubreta. Što si negativna, stara? Što si negativna, stara? Ne, pa makar ja sam nešto da radim, da najviše mrzim kad nešto krenem da radim i da mi 7 ljudi zove da radim nešto drugo. 7 ljudi, ovaj je nešto na telefon i ne moram objasniti ljudima, ja kad prekinem razgovor šta god radim s tome, treba pola sata se vratim u svoj projekat da bi nešto radim. A ne možeš cijel dan nešto radiš, nikad nije pravo vrijeme. A nikad nije pravo vrijeme, ja uvijek radim. To si dobro rekla. Hoćemo da sastavimo ovu kolevku, pošto je dan sve bliži i bliži. Ovo si koristi statorno. Da. Čekaj malo ti namestim ko su kriminalan si. Baš ti hvala. Nevjerovatno, a? Trebali smo isfenirati malo. Sad ću da vidimo kako ovo uopšte si koristi. A ovo svi jako hvale, ovu kolevkicu, kao jako korisno u prvim mjesecima. Sad to treba podići. Kako misliš podići? Pa u visinu. Treba biti u visini kreveta. Aha. Jeste. Nice. Do 6. Super. Sad ovo da spustimo nešto da dignemo 5, 6. Ekstra. Ovo je najviše. Da, i onda prilagodiš. Ekstra, super je stvar ovo. Kad je beba mala, lako se transportuje, lagano je, jel da se podigne? To da što je Nina. Ali da li delo je malo okej? Koji broj piše? Ovdje piše 0. Ne, 6. 6 i s druge strane isto. A nije 5. Nije se ugodilo. Evo mi 6. Super. Sad je u vinku. I to je lagano, jel da? Lagano da, ne znam, možda ima 5-6 kg. Možda lako se prebaci dole. Ja mislim da. Ako dole budemo spavali. Ovdje se raskopča. Da bi lakše mogu da mu priđeš. Super. Zadovoljna sam. Može da se umori na točkiće, razumeš, i onda idem. A ima točkiće? Da. I ovo ti najbliže što možemo krenuti.